danas nas u okviru Leta na Savi predstavlja biblioteka i imamo vrlo zanimljivu radionicu. Sada trenutno čitamo priču, a kasnije će klinci tu priču ilustrovati i izmaštati kako bi bio njen kraj najbolji. Jako nam je dobar odziv na radionice, deca nas već prepoznaju i jako su zadovoljni, već 15-20 minuta ranije su tu i čekaju da radionica počne. Jako mi je drago da im se dopao ovaj naš projekat i to nam samo daje vetar u leđa da sljedeće godine budemo još bolji i kreativniji. Već sam bila nekoliko puta. Svidela mi se. Na početak reči neke na neko slovo tražimo, pa onda pričamo priče i onda crtamo neke stvari na to slovo. Ovo mi je prvi put da sam na radionici, ali mi se već sviđa. Sviđa mi se zato što je sve kreativno. Sviđaju mi se, na primjer, igre koje se dešavaju ovdje na našoj plaži. Ajde iskreno, Mate. Ja sam na neki način pomožu i sam. Šta si, pa si stalo protiv muzeja?